Poštovani gledalci, 217. izdanje prvog srpskog kuzidžog špagetog istrana. Dobar lož, zao. Do malo pre smo se raspravljali sa našom rediteljkom Jovanom. Zašto ne možemo da trajemo malo duže i tako dalje? I nismo uspjeli. Ne da je. Ne da. Čovječe, ali vidjet ćeš. Ne, znaš, u glasu je prepoznaš da će ipak moći malo... Vidi. Slatko ćemo i se osvestiti. Snijemo inače, dragi gledalci, u mrtvom terminu, jer jedini snijemo u julu. I praktično od svih zabavnih emisija, najzabavnijih emisija, snimamo u 3 ujutru. Utorkom. Da, tako i onda čemu, zašto ne bi mogli da trajimo 2 sata? Da, znaš ko ima u 5 ujutru temi, nema niko čovječ. Nema niko. I onako sve vrca od događaja, kaži. 100 epizoda jebate. Dužan sam, dragi gledalci, dakle, sećate se kada sam bio preporučio live link. Ako hoćete da idete i da pogledate svoju dnevnu dozu pogibija, ubistva, širom sveta, dakle, da vidite kako vam u stvari okej. Okay. A ne katastrofa kao ljudima na live linku. Dobro. I sljedeći dan likovi koji su bili vlasnici live linka ugasili sajt. I? Ima drugi sajt. Zove se chaotic.com. Chaotic.com. Dobro. Znači isto tako, juče sam gledao... Baš ovako za ovo fino vreme. Ovaj. Juče sam gledao kako je lika uhvatila mašina u štamparska presa ovako da ga vrti. Pa sam gledao onda nekog lika u Brazilu koji uzu panduru u pištolj. Sad smeješ, to su odredne stvari. Daješ ideje raznim vulinima i tako dalje. Kako pitali su me ljudi, želeli su da... A šta misliš za novi ritopek? Pa da. U štampariju, tu će pa tebi i mene da stavim. Pa to ti kažem. Znači šta, ne može, ona je uzela. Ne možemo u štamparsku presu, ni ti i ja. Dobro je. On je viđast radnik bio, razumeš i to. Tako da, dragi gledalci, chaotic.com, brate, ako vam se smuči život, samo idite tamo. U Srbiji negdje lepše. Ima neki porniče, razumeš, to nije bilo na live linku. Ne, jeste bilo i tamo i to. Ako, mislim, ne, znaš, ono, to je klasična viruščina sajt, razumeš, tako da budite spremni da vam rikni telefon. I kao meni što je riknuo. Ali nema cenu da gledate kako je drugima loše. I onako nam se loše piše. Da. Loše nam se piše, ne znam da li si primetio, ali sprema se nova oluja. Primetio sam. I to, Mare, zbog savrćenih tablica. Od 1. avgusta pa sve do 30. septembra ove godine, ovde i u sva ostala 33 opštinska centra, biće organizovan proces registracije vozila, a time prelaz sa ilegalnih tablica na one važeće prema zakonima naše države. Tablice sa oznakom RKS. Priština od 1. oktobra kreće u rat sa Srbijom. Nove jednostrane mere Prištine o zabrani srpskih ličnih karata i registarskih tablica imaju cilj da proteraju Srbe sa severa Kosova i da se napravi nova oluja. Taj film nećete gledati. Njihove gazde su rekle, Šiptari, zategnite se Srbijom do pucanja. To je vid pritiska na predsjednika Aleksandra Vučića da se povuče, da napusti samostalnu spoljnu politiku Srbije. To je vid pritiska na Aleksandra Vučića da prestane da bude jedini slobodni državnik u Evropi. Shvatite već jednom, Šiptari, niste država, nema reciprociteta, nema lične karte vaše i naše isto. Nismo isto. Nemoj da pokušavate da nam proterate decu sa severa Kosova i Metohije. Nemoj da pokušavate da nijedno srpsko dete zaplače. Nemoj da pokušavate da ponovite oluju. Neće se dobro završiti. Ja ponekad imam osjećaj da su Evropska unija i Priština svi poludeli. Da prave poteze koji idu ka sukobu na Balkanu. Jeste vi normalni? To je pravi ludak koji misli da su svi ludi osim njega. Ja sam primetio da on kaže, sad se zaboravio, mazno je Vučića ovoga, kaže nemoj da, pa onda množina. Pa nemoj da, množina. To je mazno od svog šefa. I zaista mislim da je ovo sa tablicama, naravno spin koji će da pokrije ono plaćanje struje, za koje nije bilo ovakvog divljanja. Niko nije izašao da preti oružjem i da vrišti Šiptari kod ove ludače na televiziji kao ovaj manijak. Ne, to je prošlo ovako bez ikakve frke. A onda, zbog tablica koje inače Srbi južno od Ibra uredno drže na svojim vozilima RKS... I niko se nije bunio zbog toga što su morali da stave. Nikada. Ova ćurka kaže... Šta je rekla? Izazivaju rat. Izazivaju rat, da. Rat, jebote.
Rat zbog tablica. Bilo je raznih ratova, Nenade. Bilo je zbog futbala. Zbog futbala. Bio je rat zbog onih tulipana u Holandiji. Da, dobro, ali to je bilo u neka davna, davna vremena. A mi smo na tom nivou. Na tom nivou, da. Mi smo srednji vek, brate, razumeš. Tako da moj komentar je, neće biti ništa, osim možda ako se ne planira neko zaokruženje teritorije Kosova sa zvezdicom. Pa onda, znaš, ali to je svake godine, si provalio. Svake godine u avgustu se o tome priča. Juli, avgust, se ono, znaš, diže ta tenzija, pa onda ide prava oluja. Šta je ovaj idiot rekao? Neće da se završi, neće biti veselo. Da, da. A kako se prošla završila? Veselo? Veselo, da. Jeli? Konju? Šta ti imaš da kažeš na ovu divnu temu? Prvo moram da kažem da sam se iznenadio da... Izvini sam. Neki su me kritikovali što te prekidam, tako da to neću sad raditi. Ja prvo moram da odam priznanje Kurtiju kako priča srpski. Pa nauči u zatvor. Pa ne, priča bolje nego Ana Brnović. Je li ovo prekidanje ili ovo dijalog? Ne, dijalog. Ja nisam ja Vučić. Ne, dobro, dobro. Znači, nego ovo je što se žali da nauči. Pustiti njega. Dobro, dobro. Znači, to neki tvoj, imate u prijatelji. Mene iznenadilo da kada da je Kurti ispričao ovo što imao da kažem, verovatno je vežba učio, ali može i Ana Brnović koje smeta. Može i ona da nauči. To me prvo iznenadilo. Drugo... On bolje govori, vidiš ovo dobro, da, on bolje govori srpski od Vulina. I od Vulina. Ali kamo li od ove Jovane Jeremić? A pritom nije mu maternji jezik. Ono što je drugo bilo meni zapanjujuće, to je što je to gostovanje Vulina u jutarnjem programu koje je bilo subotu ili nedelja, ne znam tačno. Nije bitno. Da takva količina mržnje, agresije, frustracije i svega, verovatno, slažem se, da on je u 13 minuta razgovora o Kosovu, rekao o tablicama... Rekao 14 puta šiptari. 16 puta rekao šiptari. Znači, čovjek, 16 puta. Kako kretanje. Znači, evo, Đole, sin moj mi je svedok, ja sam zapisivao. On udarao recke svaki put kada kaže šiptari. I znači, to je ono... Kakav bolit. Pa ne, ali to ti je ono kada namerno hoće da... Ja mislim da je Vulin u onom... kako to, u jurišu na novu funkciju, na mesto premijera, i da on sad vidi da niko ne brani Vučića sem njega, ovi svi drugi nešto, ide misliš i... da on možda svaki put kad kaže šiptari pomalo pišne u gaće? On? Da. Pa, meni se tako čini. Verovatno. On kad kaže šiptari, završi mu glas. Ali znaš šta je problem? Ali znaš šta je problem? Šiptari, jahu! Kad god on kaže šiptar, i tako kaže šiptari, mirite se, nemate državu, ja pomislim onaj narod srpski dole na jugu. Da li neko može da pali glatko glave zbog toga što ovaj majmun kaže šiptari? Ti ne možeš zamisliti šta je on sve pričao. Imaćemo ga i u Magareti. Imaćemo ga i sada. Imaćemo ga i sada. Da, imaćemo ga i sada, ali ono, ja sam to negde rekao, da je potrebno stvarno da ga se obuzda. I da to jedino može da uradi Vučić, jer mu Vučić... On je Vučić je Walter Ego. Ono što Vučić ne smije da kaže, Vulin govori. I si čuo ti nekada da je Vučić rekao šiptari? Ne, ovo je bad cup. Pa to good ti... cup, bad cup. Pa to ti kaže. On bad cupa na mestu ministra policije. Da, i ali ta količina mržnje koja, znaš, ono, prosto ne mogu da... Kada je to bilo? U subotu kad? Subota nedelje, prepodne, rano jutro. Znaš šta, tad se za vikend se dešavao onaj obračun Makove sedmice kod Subotice. Znaš za to? A, ovaj... Migranti što se u ovom brotu, migranti idu s prangijama. Ne, nego pošto je i on išao tamo da skače po grani, odveli ga tamo na duge cevi, otko zna. Možda je i njegov biznis, znaš ko zna. Taj šverc, samo od štoperice... Bog te pita čime, šta sve on radi. Brate, mili, razumeš, ne može šverc migranata da funkcioniše na granici... Bez njega. Bez njih. Da, ja ne znam da li konkretno njega... Pa mora, on je, jer naša vojska više ne kontroliše granicu. Tako je, Murija to. Murija sad to radi, da. Tako da on odmah otrčao gore i zato je bio nadrkan i nervozan, zato što ga nisu poslušali neki Afganistanac odlepio. Jasno, Mare, ali suština ono što si ti rekao, da kosovski Srbi južno od Ibra godinama koriste RKS tablice i niko nikada u odbranu i zaštitu te Srbe... Ti, Aleksandre Vučiću, veliki zaštitniče kosovskih Srba i svih Srba na celom svetu, jer si ti predsjednik svih Srba, kako kaže Vulin, na pamet ti nije palo da uzmeš i da zaštitiš te Srbe koji su morali
Niko ih nije pitao da li hoće, su molili da pređu. Pritom, Kurti je mnogo pametan, pošto je dugačka izjava i dugačak prilog, pa smo molili to da izbacimo. Kurti je rekao da Srbi prilikom registracije ove prelaska na RKS ne moraju da plaćaju ni tehnički pregled, ni carinu. Da. Znači, imaću i popus 10%. Znači, pazi, tačno Kurti zna gde su Srbi tanki. Tanki na pare. Razumeš? Srbi će sve da uradi da plati manje. Preći će na tablice braća i sestre dok kažeš keks. Znaš šta je problem? Problem je u tome što će braća i sestre da rade ono što im kažu šefovi sa severa. Šefovi sa severa su im rekli od sad plaćate struju. A onda su ih sada, znaš, ono, zajebali pa im rekli, ovi se tamo ponadali, ok, ali će bude isto i za tablice. Samo nemojte u rat neki. Nemoj tablice da nam uzimate, to je Srbija. Samo nemojte u rat neki da nas gurate zbog tablice, nemoj, molim te. I onda je ovaj rekao, brate, rat. Tablice ili rat. Znači, onaj ludak koji priziva krvi rat zbog tablica. Ili su ovi ili su one strane, ili su ove strane su prvi počeli. Kurti se obratio civilizovano iz njegovog ugla kao šef države, dakle, to je nešto kao šef države, kao premijer. Premijer države. Jedne države koja je dobrim delom nezavisna, zahvaljujući ovom režimu. I koju mi ne priznajemo. Ne priznajemo i to treba da se reši tako što ćemo mi da kažemo zarad mira i stabilnosti, mi se nećemo buniti. Bunit ćemo se sada. Mi ne priznajemo ovu državu, ali njihove tablice, da ne bi letele glave, mislim, ne znam, znaš ko je to spin? To je katastrofa. Onda kad neko bude rekao, ok, priznajemo tablice, svi će budu u fazonu, dobro, nema rata. Da, ali to je bila mudra odluka predsjednika Srbije da bi se sačuvale glave i tako dalje, i tako dalje. Odvratno. Marko i ja dve godine, od kad se desila afera prisluškivanja, tvrdimo da je... Znači, afera prisluškivanja, izvini, prvi put se pojavilo u medijima u jesen 2012. Znam jer sam lično radio u jednom mediju gde su otkrivali kako su se pripadnici opozicije Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić nezakonito bili prisluškivani pre nego što su došli na vlast i onda su to otkrili. Dakle, ovoga prati afere prisluškivanja koje on fabrikuje, celu njegovu tiraniju. I sve vreme smo pričali o tome kako su Aleksandra Vučića prisluškivali tako što su određeni ljudi bili na merama i iz nekog razloga su se čuli sa predsjednikom države, što je verovatno normalno u celom svetu da neko ko je na merama prisluškuje razgovara sa predsjednikom. U ovakvom svetu, da. U ovakvom antisvetu, da. I eto, dočekali smo to tu subotu ili nedelju kada je ministar unutrašnjih poslova Srbije potvrdio ono što smo Marko i ja govorili mesecima u ovoj emisiji. Mi smo dokazali da je postojalo 1882 razgovora u kojima učestvuje predsjednik Aleksandar Vučić ili članovi njegove porodice. To je sve rađeno na nekih 26 različitih lica i ni protiv jednog od tih lica, iako je dobijena sudska odluka o tome da mogu da se prisluškuju, nije pokrenut sudski postupak, a pogotovo da je neko osuđen. To znači da je predsjednik Aleksandar Vučić i članovi njegove porodice razgovarali su sa ljudima koji nisu optuženi ni za šta, koji nisu osuđeni ni za šta. A to znači da ste birali mete koje mogu da razgovaraju sa predsjednikom Vučićem i očekivali ste njihov razgovor, a ne da ste pokušali da ih na bilo koji način privedete pravdi, jer eto nisu bili kriminalci. Jebote. Ovo je... Zaista nije bio njegov dan. Čekaj, tek posle, ma reći kutak je. Brate, dakle, mi stvarno ono sve vreme pričamo isto ovo što imam priča. Oni nisu možda bili optuženi ni osuđeni, ali su sumnjičeni i verovatno i dalje. Čekaj, zašto bi ti prisluškivao 26 osoba ako nemaš neke indicije? Ne, ali jasno je, znači, pazi, svi naši mediji, svi objektivni mediji, plus istraživački novinari, govore isto.
mesecima. A to je, i ovo njegovo vađenje je sada toliko jadno da bolje da nije dolazio u emisiju, bolje da ostao tamo na grani da se keše u Makovoj osmici sa svojim drugovima, švercerima migranata, nego, brate, da je dolazio da ovako lupeta, zeznuje šefa skroz naskroz. Zato što je pokušao da pokušao nešto što je potpuno nemoguće, a to je da spin, da je prisluškivan predsednik, spinuje spinom da su lica koja su prisluškivana birana tako među onima sa kojima razgovara predsednik. A sve fini neki građani, razumeš i najnormalnije, jer nisu šta? Osuđeni i nisu, ne znam, ono, okrivljeni, to već nisam siguran, razumeš. To mi ne znamo, mi ne znamo Boga, ko je tih 26. Pite Boga. Vrlo je moguće da imamo i okrivljene. Ali čekaj, kaži mi tu zamenu teze. Kako ti prisluškuješ predsednika ako je neko na meri prisluškivanja i zove i čuje se sa predsednikom? Ti prisluškuješ tog čoveka, formalno, a ne predsednika. Formalno prisluškuješ i predsednika. Ako 200 puta kažeš da je prisluškivan predsednik, insistiraš na predsedniku, a ne pominješ sa kim je razgovarao predsednik, onda dolazimo do u stvari toga da je prisluškivan predsednik. Isto kao, i onda ću te pustiti da pričaš, isto kao i kada 100 puta kažeš da je na slici predsednikovo dete, da, i da, da je to napad na njegovo dete. Srce malo. Sve se znači, sve se onda pretvara u njegovo dete. Dete, da. A ne u punoletnu osobu koja se slikala sa mafijašima i glavosecima. Dakle, isti je sistem u potpunosti. To što su se oni družili, čuli telefonima, slikali i ko zna šta još radili sa mafijom koju su očigledno bili na vrhu, jebote. Znači, ajde da se sad ne foliramo više. To je ono katastrofa. I dalje katastrofa je u tome što vidiš da će novi direktor policije ima gajbu u zgradi braće naših drugara, da, braće, da, drugare, Stajić, da, da, koju nije prijavio, nego je onda... Još se ljuti, buni se. Da, reto. Ugrošavate mi... E, to će biti direktor policije. Ovo je ministar policije. Ko će biti ministar policije sledeće? Biće vjerojatno neki isti ko Vulin, razumeš? Ako ne, možda i sam Vulin. Ma da. Dakle, katastrofa i dalje traje. Mafija i dalje funkcioniše. Šef je i dalje isti. I, naravno, samo budale iz ove emisije mogu da nagađaju o tome ko je šef, jel? Pa nećemo sad, ajde, naravno, ti reci, ajde ti reci ko je šef. Sad gledaj, zar nikome u zemlji nije sumnjivo da 26 osoba koje su stavljene na mere za prisluškivanje, pazi, da bi ti bio stavljen na mere za prisluškivanje, mora da postoje ozbiljne indicije. U normalnoj državi. Tebe i mene, pričam ti u normalnoj državi. 26 osoba je 1800 i kusur puta razgovaralo sa predsednikom države. Je stiglo 10 kila? Je stiglo 15 kila? Čoveče, zamisli ti. Je stiglo 10 kila? I ti sada, pa njega su u toj aferi prisluškivanja ljudi zaštitili. Slina i kompanija su ga štitili. Niko nije rekao, brate. Pa niko nije rekao, niko nije ništa. Pa zato što su i oni umešani. Pa to ti kažem. Svi su upetljani, ne najde. Svi su ga štedili i sada on gaji priču o svemu tome. Ja samo mogu da kažem jednu stvar i završit ću sa time. Jadna je i bedna zemlja u kojoj je Aleksandar Vulin ministar bilo čega. I Aleksandar Vučić. Jadna je mafija koju je Aleksandar Vučić šef. A tek mafija, zamislite, znači, mafiju. Znači, zamisli to, joj, ej, bre, mafija. Da je vama Aleksandar Vučić šef. To je stvarno sramota iza vas. To je ono, mislim, Al Capone i Escobar se prevrću u zemlji, jadni. E, pa da. E, iz jedne prijateljske, da pređemo mi na dobrosusedske priče. Da, lagane teme. I da pohvalimo malo režim, da je novo normalno, sad smo ih malo kudili, sad ćemo malo... Sad nam je, jel, crnogorski premijer prijatelj. Jest. Nisu ga dočekali u farmerkama. Nijesu. Dočekao ga ministar inostranih poslova, primila ga premijerka, primio ga predsednik. Kaže, neka gradska priča ide, da je do otopljavanja tih odnosa došlo između ostalog i zbog toga što postoje neki biznisi na relaciji najbližeg okruženja Dritana Abazovića i Ane Brnabić. Ajde! Tako da... na tom nivou. Ma da, ono, možda Beograd dobije neku novu privatnu kliniku uskoro.
razumeš? Pa to ti kaže, znaš, ono, tako da sve je to dobro, jer, eto, malo se smiruje. Naravno, niko nije tražio javno da se Svetozar Marović vrati u Crnu Goru. Naravno, zašto? Malo pomenuto samo ovaj ugovor oko crkve i to. Da, bić. Ono, tako da. Međutim, eto, čak je Dritan Abazović, za razliku od nekih opozicionih... Abazović. Za razliku od nekih srpskih političara, stigao i u Oko magazin, jedan na jedan imao intervju i, naravno, uvek dilema crnogorska, da li nas i Rusa ima 300 miliona. Otkad znam za sebe, Crnogorci govore nas i Rusa 200 miliona. Kako je brojno stanje ovih dana? Pa brojno stanje od ovih dana jeste da Crnogorci govore nas i Evropske unije 501 milion. Ovo znači nećemo se meriti, znači, po onoj tradiciji. Dobro, pa ne znam po čime ste želili da se izjasnim, ali Crnogorci sada u zadnje vrijeme govore nas i Evropske unije 501 milion. Nije loše da i to nije znam. Loše, ali... Nije ni malo. Ali... Kakav glup razgovor, jebate. Što mi nismo na javnom servisu? Najgore na televiziji ti je kada... Kad je glup razgovor? Ne. Kad se čuti? Ne. Kad je tišina, kad se čuti. Pa nije duga, pa 5-6 sekundi. Ali govori više od svega. Znaš, to ti je televizija. Ne smije da bude prazno hoda, nikako je. Na, i onda se došlo do toga da su se stvarno zbunili i Dritan i kolega Zoran. Da je Zoran dobro, mogli bi njega jedno da ugostimo posle neke torture Vučiće ono da dođe kod nas. I tako. Tako da, eto, to je ovaj... Mada, znači, moraš da priznaš da imamo sličnu frizuru, Dritan. Znači, nećemo to. E, imate dobru frizuru, da, ti Dritan. Znači, nećemo to. Nas je Rusa. Kakva glupa pitanja, kakva glupa emisija, kakva glupa intervjuje, čovječe. Pa za... Ej, bre, javni servis, alo, evo, neću da psujem. Puštaću Nenada da priča. Oba sutra kod vas, bre. Pa šta će ovaj čovjek umora, bre? Ne može on više da radi sve intervjue. I postavlja ovako glupa valjuje, pitanja. Da. Ono što je bitno, to je da smo mi sa braćom s drugim okom nekad u glavi, vratili smo oko ovako malko pored glave i ovaj, sad smo opet dvije glave sad po jednim okom. Ovaj, razlog. Tako I to da, obo, znaš, ti imaš ono, on imaš ti glave sa jednim razlogim okom. On je dobio, ovdje su obe ovako. On je dobio poziv za Otvoreni Balkan. Otvoreni jeste. Balkan je priča koja uporno ide između Severne Makedonije, Albanije i nas. Ja bi tu lično izbacio nas. Ubacio Crnu Goru. Pa neka pogledaš, realno razumeš pa, ono koliko napredo... Vidi, mi već sa Bosnom i Hercegovom imamo maltene taj lična karte prevoz, prelaz. Pa imamo i sa ovima. Pa da, znaš, ništa tu ne dobijamo. To sve treba spojiti, razumeš. Nema više roaminga. Samo šta ćeš sa Kosovom? Šta? Šta ćeš sa Kosovom? S čim? Sa zvezdicom. Ja ti kažem, oni svi treba... Struida. Oni ne, svi treba kad da se... Uđeš, kad uđeš na Kosovo, uđeš sve lepo, s ličnom kartom, sve, ali mora platiš jednu crvenu ili 10 evra, mora platiš račun za stroj. Što se nije plaćalo 20 kusurovati. Oni će svi da uđu u Otvoreni Balkan, onda će nama daju mnogo dupe iz Otvorenog Balkana. Zavisi tu foru, koja bi bila dobro. To bi bilo ekstra, razumeš. To bi bila jedna, mislim, za njihovo dobro bi to bilo dobro. To bi bilo super. Napredovali bi. Zamisli tu veselu državu Bosne i Hercegovine, mislim, federaciju, konfederaciju. Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Kosovo, sa zvezdicom, Albanija i Severna Makedonija. Jebote, to ti je... Znači, ja tu vidim jedan sklad. Ovako bi to išlo fino i tu s Albanijom bi se završilo. Ovako država bi bila... Imala bi logike neke. Sa nama bi bilo ovako, pa... Ne, imamo mi problem i sa... Znaš, ono, to je sad razmišljam s druge strane. Ako bi imao Srbiju i Republiku Srpsku, recimo nekim čudom se desi da Republika Srpska se prilepi nama, a mi ostanemo crna rupa. Šta je bolje? Da li budeš u tom Otvorenom Balkanu i sa svima ostalima u miru i harmoniji i nekako pokušati se izvaditi iz govana? Ili je bolje da napraviš srpski svet i da pojedeš govno, brate, do kraja? Srpski svet, brate, nemam dilemu. Srpski svet? Srpski svet, brate! Onda je to to, brate. Bio Vidovdan, brate. Jesi išao na Gazimestan sada? Jesam. Pa, ja, mene su hapsili. Pa jesi vidio kako je? Mene su hapsili zbog majice Kermit the Frog. To je srpski onaj.
onaj junak srpski, kosovski. Jeste, je, eto to vidiš. To je on, Srbija. Brate. Srbija. Ne. Tako da ovaj, mene su kapsili. Ako niste znali, gledalci bili su inicijali MV, ško to može biti. Mene su kapsili za video. Da šta gledaš? Znaš 4 minuta. Da, pa to. Pa nikad lakše, nikad bolje. Da, šta, završavam? Ivan, Dobok je danas. Malog sentu lome. E, jesi video inače ko su ovaj... Ne, gde si to? Ajde, to ćemo da vidimo šta će da bude. Ali da li si pročitao ko su favoriti Amerikanaca za ministra? Ma da. Znači, Ana Brnabić, Zoka. E, by the way, Zoka dobila koronu. Vidao sam šteta, želim brzo ozdravljenje našoj Zoki. Zoko, drž se i ozdravi odmah. Znači, Čale, Zoka, Neša Stefanović. I ko je ova četvrta? Ne, ona je ministarka. Evo ga. A, Matićeva, ova Rasimova. Rasimova za trgovinu. Da, Kazi, da, evo, kao, navodno, Amerikanci. To je u Novoj. Po ukusu vašeg tada. Gde je Veran Matić tu, bre? Konačno imamo svog čoveka u vladi. Bre. Pa dobro, Veran će verovatno da nekom... Vidao sam u nekom intervju, kaže, kandiduju me za direktora RTS-a i za ministra od 2000. Ovo je zeznuto, da svi dugujemo 2500 evra. Šta? Za uspešno rukovodđenje. Ja nemam. Elektroprivrednim sistemom Srbije i Telekomom. Ne, da nemam, pozajmi mi. Šta? Pa, da platim. Platit ću ja jednu ratu, ti drugu. Dobro. Ja ću jednu 5000, ti drugi put 5000, kad dobiješ. Kad ti legne. Ano. Dobro. Tadić, ovo moram da se nasmijem. Šta kaže? Vučić bi zbog kadrova morao da ponese ostavku. Pa, misliš, znaš šta? Ovo je zbog kadrova popušio na izborima i mirno siša s vlasti. Ko? Pa ovaj Bota. Pa da, ali Bota kaže nekome da mora zbog kadrova. Pa, mislim, znaš, on bi s obzirom iskustva. Mislim, drag mi je, volim ga. Ja isto. Ono, stvarno je ono. Ali, brate, bori se, E, si vidio da igra basket? Pa igra. Da igra ponovo basket, bori se, vratio na teren za basket. Igra. Tebi bi ošurio, ti si igrao basket nekada. Jesam. I šta misliš, ti si mlađi od njega 10 godina? Ne bi mogo. Šta ne bi? Da mu pariram. Njemu? Njemu, ne bi mogo. Ne bi, brate. Gde je predsjednic? Tvrdje majku mu. Tvrdje sam. E, aj si vidio ovo? Vučić 6 miliona potroši u kampanji, a Ponoš 500.000. By the way, Ponošu čestitamo na imenu za novi pokret. Srce naše. Ne znam šta ovo ima, ovo nema, ovo nije nešto da nije bilo. Ovo prisluškivanje smo uradili. Dijana Hrkalović pakuje jednom drugom. Pa nema, nije, malo je pole su je stavili. Da, ništa. Ništa, lepše mi je Nešonje. Aj sad ti sa Danasom. Malog sentu lome kao Dijanu Hrkalović. Vulin dokazao da je Vučić pričao s kriminalcima. To smo malo rekli upravo, da. Veronauka u praksi, van kontrole, prosvetnih vlasti, ovo smo popuno ovu temu propustili. Patrijarh je napravio jedan mali spin. Pa to je ono što ti ja kažem, ja ne verujem još ništa. EPS duguje 1,4 milijarde evra. Vlada sprema uvoz radnika iz Gvatemale, Bangladeša i Vijetnama. Dobro je, jer sam vidio... Da, postoji sve više agencija za uvoz stranih radnika. Pa evo, naši radnici otišli preko. Bio sam u jednom hotelu u Srbiji i tamo Indijac nas čeka kao portir, a o Ruskinje, Ukrajinke... A kom jeziku priča Indijac? Dobar dan, kako ste? Tako, otprilike. Tako te dobro, gospodin Kulačin, gleda svaku epizodu. Mnogo vam je lepa frizura, gospodin Kulačin. Da. Kako ona je zove? Tako da i u Hrvatskoj u hotelima isto tamo sve rade Ukrajinke, Ruskinje, ne možeš da se sve razumiju sa njima. Da li je sada, Nenade, ništa da imamo Ling Long krije i to, ja kažem, sve je dobro dok nam ne dođu radnici iz Severne Koreje u Poljsku. Da li je sada, dakle, neko rekao što sam imitirao Indica sa srpskim akcentom, znači, ne, Indica koji priča srpski sa indijskim akcentom, ili nekorektno, što sam, svi su oduševili na onog lika od prošlog puta. Eš, ipak, bilo je malo i primetbi. Što je rekao? Rekli su da nemoj da se usuđuješ više to da radiš. Ko je to rekao? Bili bilo komentara. Zašto? Da, pokaz ću ti posle, da te nerviram malo. Nemoj, ozbiljno. Pa zašto meni to tako? Pa nije, male, pa nije. Pa šta, neko se uvredio? Pa nije. Jesi neko možda uvredio? Nisi ih ubo, izgleda u živac. Nisam ih ubo čvarak. Nisi izgleda sve. E, moji gledalci, pa nemojte da gledate na ovu vrućinu Dobar loš zao, ako vam išta smeta. Išta smeta, bro. Nemojte, ljudi. Iznervirat ćete se zima da vas zvekne. Sam se pretorit. Samo ono, ko vrana. Ima ko vrana da se pretorit. Džas bog Marka, džas bog mene. Da, a mi idemo na kratak džingl i u goste nam dolazi Tuća!
Tuća! Dobar. Loš. Zao. Dobar loš zao, 217, a uvaženi gospod, drugi put u našem podcastu. VIP član novoosnovane stranke Zajedno, čuveni aktivista, Aleksandar Jovanović Tuća. Tuća. Čuta. E sad, ajmo, Tuća te prozvao Aleksandar Vučić. Da. E, ajde ti nam objasni odakle ti nadimak Čuta, čoveče. To mene zaista zanima. Ne znam da li si negde pričao, ja nisam čuo. Nisam čuo. Ajde, molim te, zašto Čuta? Moj otac Dimitrije pokojni je Čutao. Bio Čuta pravi, pa po njemu. Stvarno? E, to je da kažu... Nasledio si... Kažu da su to... I prezime i nadimak, čoveče. Kažu da su to prave lokalne legende koje uspeju da za života prenesu svojim naslednicima nadimak. Znaš, da imaš nadimak po ocu. Po ocu, to je... I kažu da je to velika stva govori... Na njega nisam sigurno. Da, ne, ovo je zrebe sad biti, molite, skromno. No, ovdje je Čutao čovjek sve, znači, on je potpuno suprotno od mene. A misliš u smislu faca? Ja sam drugačiji. Ti si povukao na maminu. Ja sam povukao na ulicu. Na ulicu. Reci mi, šta misliš, ovaj je sigurno namerno, jer ste vi imali nekad komunikaciju, ti i ovaj ludak, predsjednik. Dakle, on zna da si ti Čuta. Zašto je on rekao Tuća? Da, izvinjava se posle kao nešto. Pa dobro, mislim, šta je. Čuto, evo da te pitam ono što je meni zapalo bilo za oko i da počnemo odatle. Da li sada svako ima pravo da blokira autoput? Znači, bukvalno svako. Čak i radnici koji posle toga očekuju sastanak sa Firerom. I na tom sastanku, bojim se, sve je unapred dogovoreno, a blokada Gazele na kojoj si ti bio i koju si ti podržao u stvari, je bila po meni samo jedan onako rovac. Ne znam, ljudi su nas zvali, ljudi imaju problem, ostali na ulici. Ostali bez posla. Su baš ostali skroz na ulici, oni su bili u sred pregovora, šta će se desiti s njim? S kim su pregovarali? Sa onim spletom nesretnih okolnosti iz Brnabića. I šta je mi rekla? 200 evra po godini radnog staža. A toliko je, izvinjujem, toliko je po zakonu. Nemojte tako. Ne po zakonu, oni su tražili više. Oni su tražili više, ne znam koliko je po zakonu. Oni su dobili, nije po zakonu. Jer su dobili više od faraona. A put do onoga što je rešenje problema i vodi preko Gazele, pa preko Bečeja. Kako je to ona reklama? Put do zdrave trpeze vodi preko Bečeja, ako sećate reklame. Da. Dakle, ti ljudi ne vide drugi način da reše svoj problem, a to je da ih ne otvoreju u konclogor u Trnavu, tamo se Fiat sklapa. A ako je nekom čuo kako se uslovi tamo, to što im je Brnabić nudila, da lepo odu malo pola njih u Trnavu, u onu... Visoka Tatra. Jeste, Visoka Tatra. Tamo su isto koji ovde što počeli da uvoze ove mučenike širom dalekog istoka, Indice, pa ih drže u kazamatima ovde, Koreance, ne znam koga sve ne drže, Poling Long. Pakistance, Vjetnamce. E, takvi su uslovi isto tamo. To im je Brnabić nudila, ako neće 200 evra po godini radnog staža otpremnina. I oni su ljudi tražili više. Pa čekaj, be, Čuto, pa da se ne rasplače. I naravno da se ne razgovara sa Brnabić, jer Brnabić je tamo da se ne dogovori. Da bi se onda faraon pojavio kao veliki rešitelj svega. Ali put do toga, oni su videli preko Gazele. I to su radili oni pijačni radnici kojima je teo da uvede, s kojima je isto ona razgovarala, kojima su teli da uvedu fiskalne kase. Pa su se pobunili, pa su se malo prošetali, sledeća bi bila Gazela. Dakle, kad nema institucija, ima Gazela. Da li je to ispravno ili nije? Pa pitajte one koji se tamo pojavljuju. Mi smo se pojavili kad su rešili da nam ono uvode ovaj zakon o referendumu i eksproprijaciji. Da ostaje bez zemlje za 15 dana, ko te pita, mada se to i danas dešava. Kad smo nastavili protiv Rijota, mi smo svoje probleme rešili na ulici. Znači, je to sad okej ili nije okej? Ne, ali meni se čini da je on preuzeo sada taj manir. Znači, ne bih rekao da je njihova ideja da dolaze na Gazelu, nego u celom tom igrokazu gde je Brnabić, uvek je on faraon koji izdašno deli. On je poslednja adresa, to su ljudi, mi smo bili, oni su nazvali, mi smo bili, blokirali smo autoput tamo. Još su glasali za njega, jebote. Išli na protest, na miting. Išli na kontramiting. Na miting u Kragovicu predizborni njegov. Čekaj, on penzionerima smanji penziju, oni glasaju za njega. Dobro, ne, evo moja Keva, vrat, hoće da je ispizdi zbog toga. Pa dobro. Moja Keva tužila. Dobro, ti si da Keva. Moja tišla još korak dalje, pa je tužila. Ne, brate, razumeš, znači ima penzionera koji su mega normalni, ali nećemo sad... Čekaj. Ne, ja ću ti kažem da je to potez očajnika koji još uvek nekako pali. Slažem se. Sledeći je Vučić.
Jer gde da idu? I sad se ljudi ljute što neko ošte razgovara s Vučićem. Ne. Ne, ja vidim negativne reakcije na to. Gde da ide čovek koji je ostao bez posla? Svi ljudi koji rade u nekim privatnim firmama domaćim kada bi ostali bez posla, imaju 200 evra ide prosečna ona bruto zarada, pa koliko godina si bio u firmi i postoji zakonski osnov na osnovu kojeg se to određuje. Koliko će da bude ovo? Traže radnici da Vučić prekrši zakon da bi oni dobili veće otpremnine. Druga je stvar, ako firma koja deli otkaze, hoće da daje veće stvari. A neće. Ali po zakonu, mi da ovde ostanemo bez posla koji radimo, mi imamo u skladu sa zakonom takve... Čekaj, vi nemate beneficiranje. Mi smo ponosni na svoj status preduzetnika. Mi plaćamo porez svaki mesec, brate, ovoj državi. Za ovo što nam fijuču meci oko glave, što prete noževima, klanjem je, dobro, sad se malo smirilo, okej, i mi smo na tome zahvalni. Jesi ti zaposlen negde, formalno? Ne, ja sam na birovu. Pa što, i što ne biš ti onda kod Vučića da kugaš njemu? Ja sam dobio otkaz pre 5 godina i nisam zaposlen. Pa što nisi onda kod Zastave? Pa šta treba da radim, da tražim otpremninu? Ne, brate, ti se boriš, u tome je razlika. Vidi, da ti kažem, mene ljudi zvali da budem tamo s njima, da im pomognem. Da budem s njima. Gde god me neko zove gde je problem, da li je Majdanpek, da li je neko sranje, ja sam tamo, to mi posao. I bio sam tamo, ja ne bi otišao u životu sam tamo, da ne ispada se lepim za koje kakve teme. Ljudi su nas zvali, mi smo tamo bili, ljudi su posle toga otišli kod Vučića, hvala im što su nas zvali, super što su rešili problem, ajmo teramo dalje. Dobro, a kaži mi onda, jeste vi nešto bili najavili ako do 1. jula ne bude skupština formirana? Ne, ako do 1. jula ne budu sprovedeni izbori u Velikom Trnovcu, da. Da, onda dobro, ovo je sada... Ali dobro je, sprovedeni su konačno. Sprovedeni su 30. Pa da. 30. i... Pa da. Kad očekuješ da ćeš ući u parlament sada? Kad očekuješ parlament? Nemam pojma. Kad će oni to da... To je mjesec dana od proglašenja. To je mjesec dana rok. To je narodni poslanik. Da, pa prvi... O, gospodine, ovo je narodni poslanik. Šta očekuješ od nove skupštine? Nisam da ono put imam dobore... Šta očekuješ od nove skupštine? Cirkus. Hteli ste cirkus, imat ćete cirkus. Dobro, okej, ajmo sada... Evo vas dvojicu očekujem, ja kao narodni poslanik. Da nas pozoveš, molim te. Ja imam pravo da pozovem i sa Stavice. Da dođemo, da je, da vidimo to. I Zastave, i sve te velikomučenike koje ovde žive u zemlji. Ne, nas posebno. Ali vas, i takođe, vi ste novinari, vi ste takođe neki vox populi, da dođete lepo u Skupštinu i da kažete sve ovde što vas muči, da kažete, tamo vas čekaju poslanici. Hvala ti, čuto, dogovorili smo. Tako da je to dogovoreno. Prostudiramo situaciju u opoziciji. Dakle, imali smo sastanak Vučić-Đilas, posle koga se, moramo priznati, dakle, mi koji smo u rovu, primetili smo, su prestale da nam fijuču meci oko glave, su prestale pretnje. Čuje se tu i tamo neka mala epozija slabog. Uglavnom, oni koji vole tebe, meni prete. To ti je ono, na to se svelo. A dobro. Smejurija, brate. Nema više onoga, a dosta se trudimo, video si sam, znači u prvom delu, znači uopšte ih ne štedimo. Dalje, onda se sastala opozicija. Na vaše insistiranje, mislim na insistiranje stranke Zajedno, na sastanku nisu bili DS, Ne dajmo Beograd i naravno Narodna stranka. Pa se onda desio sastanak, pa se desio gradski odbor Narodne stranke, gde ste bili i vi kao gosti, bio je Demokratska stranka, meni to užasno zabavno da pratim. Onda Ne dajmo Beograd, Dveri i Zavetnici, jebote. Oni su bili uvaženi gosti i opozicioni. Šta se dešava u opoziciji, brate? Aj ti nama reci. Mi smo zvali ljude da dođe da se skupimo, da izvršimo upravo taj pritisak da izađu narodni poslanici budući na Gazelu. Ukoliko se ne dese izbori u Velikom Trnovcu. Ali skupiti Đilasa, Jeremića i tu ekipu, bolje staviš 15 mačaka i vidiš 20 pasa u jedan džak i oni će se predogovore nego oni. Dakle, ovaj neće sedi s ovim, ovaj neće sedi s onim, došao Đilas, došao Ponoš, došao je Mali Grbović, to je jedna tura. Pa sledeći dan nasamo Aleksić, Narodna stranka, pa Zavetnica hoće dođe, neće dođe, ma daj bre čovječe, ko će s vama da razgovara, prosto je bilo. Ideja je bila da mi izvršimo pritisak da se pojavimo na ulici, kao narodni poslanici.
To je sve što smo mi hteli. Naravno, ispostavlja se kao utopija. A ko je kome išao na slave i ko će s kim dalje? Ja to stvarno ne mogu se brinuti. Ko je išao na slave? Pa ne, to, gde su zvali na slavu? Koga? Pa ovo što si malo prepomenuo. Ma ne, šta? A ne, imali su gradski odbor. A pre toga je bila slava, zvali su i na slavu. Ali nebitno. Ne znam šta ti kažem, je neko video ikada Đilasa u studiju, Đilasa i Jeremića sede zajedno? Je li ih video neka u studiju? Izbornoj noći smo ih videli da sede zajedno. Ne. U privatno, kao gosti, da ih neko pozove u studiju. Mi smo hteli da ih zovemo. To kod vama gneta. Znaš ko je nama bio u studiju? Nama u studiju su bili zajedno Đilas i Boško Obradović. Pa dobro. Ali sve jedno. Evo ja pozivam, sve zajedno dođemo u dolaze. Sve Boškića, Mariniku, Đilasa, Vuka. Idemo na ovaj veliki sto ovde. Možemo i da posedemo i da imamo ovde masne fote. Nikakav problem. Znaš kada će to da se desi? Pa šta je problem da sedimo... Pa mi smo drugari sa svima vama. Vidi da ti kažem nešto. Taj ko nije sposoban da sedne, da razgovara. Pritom sebe naziva opozicija. I ne treba se baviti ovim poslom. Na koga misliš? Mislim na svu opoziciju. Oni očigledno, pazi, moramo zajedno. Zajedno moramo. To je super, zajedno moramo. Zajedno moramo je u ovom trenutku najkonstruktivnija opozicija. Ona je lepak. Dakle, sa vama svi hoće da pričaju. I zovu vas na gradske slave. Na gradske slave. Na dečje rođendane. Na dečje rođendane. Tako je, brate. Ćemo na more. Dobar vam je status. Jedino što se malo dobro zvao. Ne dajmo Beograd izmigolio iz te priče. Dobro, oni uvijek hoće budu sami. A, ne, to su naši stari drugari. Dobili su ta dva, tri mesta i to je to. Ne mogu oni da se izmigolje od nas. Jednom kad su otiš za nas, više nema bežanja. Šalim se. Znamo se mi, vidi Marko, mi se znamo sa Dobricom i Smikom. 5 godina po terenu od Stare planine ovde, branili smo sve i svašta. Tako da nas ta, to su naše veze. A to što sad neko ima ambicije da ovo, da on, to je sasvim normalno. Mi smo i dalje zajedno, vidjet ćete nas zajedno, bez obzira što oni imaju, i normalno da imaju nekakve ambicije. I mi imamo ambicije, se razvijamo dalje. Mada je moja ambicija kad se radi o politici, sve što želim u ovom trenutku... Ministar policije. Da budem gore na Starici sa onim ljudima koji gore sprečavaju ludake da miniraju planinu. Da budem u Lukavcu, da blokiramo put, da više sprečimo da se ljudima truju bunari. Na mestima gde ljudima potrebna pomoć. I te ljude kao i vas, pošto je vama potrebna pomoć, a vi ste osobe s posebnim potrebama. Ovo je misija cela s posebnim potrebama. Ću da dovedem i u Skupštinu, a bit ću tamo s njima gde je problem. I to je plafon obavljanja politikom. Mene videti nećeš, samo ovo da kažu. Mene videti nećeš. Gde? Kao ministra, pomoćnika ministra, direktora javnog preduzeća. Ovo će biti poslanik. Vidi, ovo već otišao na vlast. Čega bre? Čega ću to već? Prvo poslanik opozicije. To je maksimum što ćeš me vidjeti kao poslanik. Dobro, ali da li ćeš umeti... To će ti doći. Da li ćeš da se boriš za reč samo i za sve ili imaš... Da se borim? Pa ne, da li... Pa moraćeš... Da kidam za reč. Moraćeš da se boriš i znaš kim imaš poslanik. Pa ko me imaš da oduzmereš? Nema to više dono, kao sad ne dam ti da pričaš. Misliš? Pre nego što dođemo na teren, imamo dve važne teme. Imamo dve važne teme. To su Beograd i to su ekologija. Beograd imamo i Magareći kutku da dostavimo. Pa da, ali ćemo da ga ostavimo za Magareći kutak. Samo da pitamo, očekuješ izbore? Da se ponove. Ne očekujem ništa. I da i ne. Ne znam ko to može. Dobro, ne. Ali ajde, šta očekuješ sada, pošto imamo konačno parlament? Šta očekuješ politički da će se desiti u zemlji, pošto je, verujem da je došlo do pritiska spolja. Znači, vrši se pritisak spolja sa dve strane. S jedne strane čini mi se malo veći, s ove zapadne. A vrši si od ozgo. A i s leve, i s desne strane. Pa to, sa svih strana. Pritisak na sve strane. Samo opozicija nešto slabo pritiska. Jedino Vulin ima rešenje. Treba slušati Vulina. Koje je rešenje? To ima rešenje za sve. To ovog što ga nešto otelo. Pazi, ja si, sad bez zezanja. Je li moguće? On je bio ministar vojske, je li tako? Je li moguće da ne postoji ni jedan pukovnik? Evo sad, kad on izlazi i postrojava te sve oficire, da mu kaže, slušaj bre ti ušati bre. Nosi se u tri lepe pičke matere, neću više da te slušam i pred svima onima tamo da im otkaže poslušnost. Očigledno nema, brate. Gde su ti pukovnici? Nema ih, nema. Gde su ti vojnici? Gde su ti policajci? Evo sad ih Nebojša Stefanović postrojao. Da se vrate malo u vinklu posle
posle Vulina. Da ih dezerter postrojava. I to ne važi samo za njega, ali on je posebno tu na tapetu. Da, ne, nije da problem on, nego gde su ti pukovnici? Gde su bre vojnici, bre? Da, da kaže, Vulin, neću, bre, te slušam Vulin, više, bre. Sad je još gore, Vulin je sad ministar policije. I da mu otkaže, ja pozivam, evo, daj jedan, ima jedan. Nema. Da mu otkaže poslušnost. I da pokaže da ima muda. Ima li jedan sudija Falcone u ovoj zemlji? Nema, bre, ću to si video i sad. Dobro. Video? Da li si video e, pa šta se dešava onda treba i, da i kakav je ovo zemlji? Svi. I nema više dolaze po emisijama i da pričaju kako ovde ništa ne valja, kako se ovde krši sloboda medija, sloboda govora, kako mi nemamo pravnu državu. Mora neko skupi muda, drže. Pa da li sa te strane? Tužioci, sudije, vojska, policija. Mora neko da kaže ja u ovome više neću da učestvujem. I to javno da kaže. I onda će stvari početi se menjaju. Kao da ovaj mali Senta pokušava to da kaže, ali mu ne daju. Ono je ono što radi mali Senta. Pa je, video si, oni se ga sad razapinju, trenutno povodom Jovanjice. To je čovjek koji je sa svojim kolegom, Matić, je li tako kako se zove drugi inspektor, ne znam, izvinjavam se, ali ta dva gospodina su otkrila Jovanjicu i sad ga razapinju tabloidi umjesto nas. Da, sad se uzeđu. Krenuli su da kopaju, a on traži odobrenje od vrha MUP-a da se obrati javnosti. Kakva je to taktika? Može vadi samo od sebe, a oni mu ne daju. On bi, on traži, oni mu ne daju. Evo i njega ćemo da dovedemo u skupštinu da kaže. Pa trebalo bi zaista. Hoću, nemoj jer, da sumnješ da neće. Ja se bojim da mali Senta takozvani je u opasnosti. Znači, da. Jer bez rezanja, znači sada bez sve šale, neko ko talasa u MUP-u... Na nekome će se slomiti ova priča. Da, ali može da se slomi na različite načine. Znači, ako oni provale čuto da neko hoće da talasa, oni, ti vidiš kakva je ovo mafijaška država, znaš sam. Ako neko krene da talasa ili oni vide da hoće da talasa iz njihovih redova, može svašta da ga zadesi. Laku noć, to će biti šta. To je jasno ko da. Zato ti kaže, zato neće ljudi da talasaju. Kako će se odvrtno svojih milijardi kapitala, Zvonko Veselinović, ta sva ekipa koja drži, kojima mi mrdamo zapravo monopole. Pa šta misliš, šta će se, da zamislimo, nema Vučića. Evo, sad ga nema. Nestao. Iz nekog razloga smenjan. Nema Vučića. Šta radimo mi? Dobro, nije loše. Šta će da radi ti svi mafijaši? Ima ovo bre B krilo. Da će da puste, da će da puste tek tako da... Ima ekipa B, jesi vidio čuto? Oni će svoj kapital braniti, družen, do kraja. Budi ubeđen. I bit će svako svoga subašu. I to nemoj niko da sumnja. I da ti kažem još jednu stvar što mi palo na pamet. Evo, mi smo s Kinezima super. Kinezi su naši ortaci, strateški partneri. Kopaju naše zlato, zapošljavaju tvoje borane u Smederevu. Digoše nas iz mrtvih malte ne, po znacima navoda. Zamisli... Evo, ja postavljam pitanje državnom vrhu. Da li je za to, da li bi bio za to da mi copy-pastujemo kineski krivični zakon? Pa jeste vidio tamo kad šutirali onog u dupe, brate, čekaj. Firme. Znaš šta se tamo radi za korupciju? Znaš šta sledi za to? Za korupciju sledi smrtna kazna. Nek razmisle dobro, da li su za to, pošto su Kinezi naši ortaci, to je država koja funkcioniše, to nam je uzor, oni su nam pomoć velika, budućnost, da se na mesec dana kopi pesto je krivični zakon kineski ovde. Pa nisu za to. Oni su ortaci s Kinezima samo dok ove ruše. A ne da proteruju tamo i Slatine metovnice, proteruju sirotinju, otimo i zemlju i truju. Bez ikakvog zakona. Bio si u Majdanpeku. Marko i ja smo bili pre par godina. Dva put smo bre bili. Tamo bili i ovaj... Fascinantno je sa tim gradom da se ono bukvalno oslanje na to brdo koje je rudnik, koje je površinski kop. Mi smo odveli, ja sam odveo ove ljude iz Slatine Metovnice pred kineskom ambasadu. To je prvi put bilo Užičkoj protest. I sad tak viš taj sudar... Dobro, Slatine Metovnice su Bor. Dobro, to je okolina, ali to je ista priča. Proterani oteta zemlja, proterani Kinez zupoju i opustošio. Ne pita nikog ništa, kao tasmaninski đavo. I pošto Vučić neće da ih primi, gde ćemo? Ajmo direkt pred kineskom ambasadu, to je Užička ulica. I sad donosi rotinja, bro, oni jedva i ovako preživljavaju. Sudar dvaju svetova. Svilaka, Difa, Raskoš, braća Karić, američka ambasada, lavovi, tigrovi, a ovi ljudi kad su došli da ide, taj sudar Srbije koje se otima zemlja i Dedinja koje je simbol otimačine i pljačke, to će morati se rešava. I zato sam isto, to ćemo da uradimo, hoćemo da jedan dan organizujemo narodnu kuhinju ispred Jovankine vile.
gde sedi Brnaba. Jao, jeste čuli ovo što je Brnaba rekla u hit šitu? Ljudi, mora da vam prepričam. Kaže. Kaže, Brnaba pita ova voditeljka, gde ćete, šta ćete, na more, na odmor? Ona kaže, ja moram da odem na odmor. Kao ono, što? Pa kaže, sin me je pitao, mama, jel ti živiš u vladi koliko puno radiš? Kaže. Dobro. A da, hit šitu. Ta ekipica. Ta ekipa, Jovankina vila, Toma Nikolić takođe vila. Isto vila, pazi, da. To sve, ko to živi po vilama? I šta njih, po kom to zakonu oni žive to gore? To mi ne znamo gde Vučić živi uopšte. I on živi na dedinu. Oni potroše, to je izašao za podatak, 2 miliona evra samo na struju. To što živi po vilama. Drugari? Nemoj tako, ova odvrće sjelice, bre. Možda ona odvrće, odvrtaće ona sve što treba, nikakav problem. Ona je školom, ona da odvrće. Recimo, autopijaca ispred palate Srbija. Idealno veliki prostor. Ceo vozni park od vlade Republike Srbije pa do lokala. Po kom se to zakonu vi vozite i zbog čega nekakvim superbima? Koliko to? To su milijarde. Lepo to ko na Bubanj potoku. Parkiraš, prodaš, pa vi drugari imate gradski prevoz, međugradski prevoz, imate privatna kola, pa nosite se, da ne kažem gde, vozite se svojim kolima, da hoćete, po kom to zakonu ste vi ovlašćeni i povlašćeni da se narod vozi, pati po gradskom saobraćaju, da nema dinara, a vi se vozite superbima. To sve da se proda, da se napravi fond, pola za pametnu, pola za bolesnu decu. Populizam? Pa jeste malo, brate. Pa ću to, zato što nije baš pa izvodljivo. Pa vidi, ali kad pogledaš da u Švedskoj, imaš dva. Da u Švedskoj... Pa zato što, znaš, kad 10 godina, brate, imaš ono uništavanje društva, kome je dobar deo, brate, građana su saučešnici, onda ne znam kako to što ti pričaš može. To su super ideje. Brate, evo, Nenad Kulačin, ja prvi popio. Gde treba popišem? Evo, i dobiješ Nenad Kulačin, na mene još 2000 ljudi. Ima i druga fora. Evo, moji kolege, budući narodni poslanici, plate su negde oko 1000 evra. Yes. Ne. Nas 250 da se odrekne po 20.000 dinara, po 200 evra. I... puta 250, pa ti izračune koliko je to mesečno, pa izračune koliko je godišnje, jedno dete može da se leči. Može mnogo toga se uradi. Ne mogu, zašto bi mi trošili tolike pare? Šta nas kvalifikuje? Šta to nas čini posebnim? Vi, kao poslanici koji ste sada... Evo, pozivam sve da se odreknu 10% svojih plata. Ne morate uopšte, nego vi zaradite lepo svoju platu tako što ćete da pokidate tamo. I da se borite tamo. Se borite, brate, u parlamentu kao što treba. Znači, plata poslanika nije toliko visoka kao plata Jorgovanke Tabaković ili kao plata, ne znam... Danice Drašković. Jeste, ili ovoga Bajatovića. Znači, vaše plate su taman kakve treba da vi lepo sedite tamo i da predstavljate onaj deo naroda koji... Vi ste tu novinari, sedma sila, vi ćete proceniti ko kida, ko ne, pa svakom po zasluzi. Pa dobro je tu, vidiš. Malo smo pristrasni, znaš, malo smo pristrasni. Gore u okolini Bora, znaš, ono, Majdanpek, Bor, ti znaš, ti si iz tih krajeva, tamo su redovi ispred ovih bračara, ovih žena koji gledaju. Da, da, Blaška magija. Blaška magija. A ubila baba Mira iz Lota, ona je bila najbolja. Sad, šta je ideja? Da mi povedemo, ja sam razgovarao s nekim tamo aktivistima, da mi odaberemo ove najjače što su i odemo ispred Nemanjine i da bace, da raščine prvo. Kletve. Ne kletve, da skinu crnu magiju. Upravo je, ovo su... Sane Brnabić, pa pored Sorima. Za Zorane Počelo. Pa što? A da bacimo crnu magiju na Rio Tinto, na Ling Long, na sve ovo što nas truje. To je dobro, ali imaju u vidu da crnomagijaši i satanisti vladaju ovom zemljom. Znači, jedna ozbiljna sekta. Dobro je ovo smislio kako da se protiv toga obori. Ovi tamo što rade, to je pošten svet. Ne, dobro, ali to je druga strana. Oni čak i ne uzimaju pare ako im ti ne daš. Ne, naravno, ali to je, vidiš, on će da dovede... Ja mislim da bi pola vlada otišla na bolovanje. Pola njih veruju u to. Pa da. I konzumiraju te usluge. Ajmo, brate, sada na ekologiju. Dakle, pobedili smo, brate, Rio Tinto. Izgubilo se to iz težišta, ta priča. Jebi ga, rat u Ukrajini, tako da... Nema ni Ukrajine. E, vidi, on ima majicu ko Zelenski.
Da. Da. To je dobra fora jer to daje određenu poruku. Jeste. Spreman za fajt. A i Zelenović mi je ono, kodit će. A čekaj, a jesi spreman da ideš u boj za tablice? Gde idem? U boj za tablice. Kakve, bre, tablice? Ja da se pitan... Čekaj, ako krenemo da ratujemo, bre. Ja da se pitan, ljudi vozili bez tablica. I ne samo dole. Pa ne, vidiš, u Americi, u određenim državama u Americi, automobili se voze samo s jednom tablicom. Pozadi, napred nemaju tamo. Pusti čoveka, bre, da priča malo, bre, o... To je isto. Dobre, on nek napred bude Kosovo, nek napred nazad bude Srbija. Srbija je, to rešenje je. Jeste, koliko u Velikoj Britaniji, tamo gde žuto-belo, ovde RKSRS, nije velika razlika. Za tablice stvarno nemam što ti kažem. Nemoj, pusti, zebalo se, ne. Ali za Rio Tinto si već rekao, dakle, da postoji kompanija koja je u stvari preuzela... Ja sam dobio informacije iz mojih izvora da je Bechtel taj koji će preuzeti dalje taj posao. Bechtel. Bechtel. Da su oni vrlo zainteresovani, vrši pritisak na vladu da oni preuzmu dalje taj posao. Nastavka iskopavanja, to je formiranje rudnika i te celu tu priču oko litijuma gore. Ne znam da li je tačno, ali vidjet ćemo uskoro. Ajde ćemo da podsjetimo ljude koliki je deo zemlje ugrožen iskopavanjem litijuma. Cela zemlja. Ispod prostora Jadra, Rađevine, Loznice, pa sve do Šapca nalazi se najveći izvor čiste pijaće vode. Podzemni. To je prostor koji može da snabde i postoje neki projekt iz 70. godina da se reši problem snabdevanja vodom u Zrenjaninu i u gradovima u Vojvodini odatle. Ako se to bude desilo, zatrovaće se sve. Nije samo taj prostor. Ali ono što je najstrašnije, neko je dozvolio ovde da u planske akte, u planskim aktima stoji da Marko Vidojković sad da se protera sa njegove njive, ako si ti recimo seljak, gajiš tamo, imaš poljoprivredu, to ozbiljnu poljoprivredu, tamo svaki santimetar zemlje je obrađen, tamo pune škole. U tim nedeljicama 300 učenika idu u školu. I na to su se nameračili. Na ono malo ljudi što je ostalo da živi u selu, jer je sve ostalo pusto po Srbiji, što nas hrani, da se to raseli. To je strašno. Ko je dozvolio Rio Tintu da on kupuje i ruši kuće u gornjim nedeljicama? Pa mislim da je Rio Tinto taj koji ovako nogom, razumeš, ove grune. A ne, ali čekaj, to Rio Tinto će da uzme gde god mu neko dozvoli da uđe, to nije sporno. Ali opet su ti glasali tamo u nedeljicama za ove... Vidi, glasa. Što su došli, što su ih doveli Rio Tinto i što ih daju. Ali to nije parametar. Glasali su, zaglasali za Vučića toliko. Kakve to veze ima? Ja ti kažem, preko noći će sutra, kao što je za njega glasalo dok je bio radikal, milion ljudi za Šešelja, pa se preko noći 24 sata to izokrenulo i ti su ljudi postali tih milion evropejci i napunili arenu i aplaudirali Gerhardu Štrederu. Šrederu, se tako zove. Ono koji je bio najveći njihov neprijatelj, onaj koji se bombardovao. Tih 700.000 njegovih, kako se to zove, članova, najveća partija u Evropi. To su sve baloni od sapunice. To smo imali prilike da vidimo i za vreme slobe. Samo je ta noć duga i teška. Vidi, pa jeste duga i teška. Sećate se kako je bilo nezamislivo kad će sloba breda padne. To je bio science fiction. Pa je pao. Trebalo je 10 godina. I ovaj će da padne. Samo malo strpljenja. Mi ćemo se potruditi da to ubrzamo. Hoćemo da furamo dalje. Idemo na pitanje sa Twittera. Twitteraši su i ovoga puta bili veoma interesanti sa pitanjima. Velšmerc pita kakva je njegova percepcija Save Manojlovića? Save Manojlović, ja se s njim znam nekoliko godina. Dečko je ambiciozan, dečko je kulturan, fin, dečko je dobar surfer. Ume da prepozna tajming i uključio se u jednom trenutku ovo na vreme. Ima organizacijne sposobnosti, neku pred kojim je budućnost. Ja nisam čuo pošten u ovim kvalifikacijama. Pošten, to je sve borben. Dalje pošten i ne znam kako bih rekao, jeste borben. Pa nema u smislu, znaš, dalje u kružvake nekad, nego ovako? Ne. Ono što Savo Manojloviću treba malo više jeste malo više terena. Znači, ja ga pozivam da dođe gore na Staricu, se popne, da dođe u Rekovac, Rađevice, Metovnicu i tako dalje. A Savo Manojlović, ja ga također pozivam da se uključi u politiku. Jer on ima ogroman kapacitet socijalni i mislim da taj prostor koji će biti prazan u jednom trenutku nakon ovih izbora doći će novi i to vrlo brzo. Otvorit će se prostor. Ono što je bitno jeste da ima mladih ljudi koji on uspe da uvuče, ovo je svaka mu čast.
On je dva put bio kod nas, dva put smo ga pitali kad će uđe u politiku i rekao je... Oba puta je rekao, javit ću vam. Zini, da vam kažem, da. ali će da uđe u nekom trenutku. Hoće. Da, to je definitivno. Idemo na Magareći kutak. Magareći kutak, 217. izdanje, dobar loš zao. Gospodin Aleksandar Jovanović Ćuta je sa nama. Tuća. Tućo, jesi imao priliku da posmatraš ovog Vulina ovaj vikend što je gostovao... Vulinov vikend. Vulinov vikend. Tri dana Vulina, tri dana Kondora. Jesi vidio nešto? Posmatra već 30 godina. Pa da, ne, nije, ali ovo je bilo posebno interesantno. Evo, mi smo izdvojili... Svećeno za tebe. Pa, više ono drugo što ću da sledi. Ali mi smo evo spremili za sve vas jedan deo gde se Vulin, jedan fin, kulturan, civilizovan, diplomatski način obraća našim susedima. I vi, poslanici Narodne skupštine Crne Gore, koje ste glasali za to da je Srbija genocidna tvorevina, koja je počinila genocid u Srebrenici, pa izvinite, ali kad dođete na granicu Srbije, hoću posebno da vas pogledam. Nešto sam eto želeo da vas par sati malo stavim sa strane, pa da mi čisto pokažete koliko čvrsto držite do svojih uverenja da je Srbija genocidna. Ja u genocidnu državu ne bi išao. Ja na Vračar da kupim stan u genocidnoj Srbiji ne bi išao. Sram ih bilo, žao mi je što dolaze u Srbiju, meni je žao što ih gledam u Srbiji, žao mi je što se prave kao da ništa nisu glasali, ništa nisu radili. Znate šta? Hajde jednom da i mi Srbi kažemo, pa čekaj, kad digneš ruku na Srbiju, pa vratit će ti Srbija. Uopšte nemojte da sumnjate da se Aleksandar Vučić kandiduje na izborima u Republici Srpskoj ili bilo gde žive Srbi, pobedio bi. A odmah da vam kažem, po istraživanjima javnog mnjenja, pobedio bi u Bosni i Hercegovini i tamo gde žive muslimani. Čekaj bre, stani, ko je ikad rekao da je Srbija genocidna? Da, ja sam čitao tu deklaraciju da. Od A do Š. Da. Gluperdo, neopevana. To, u toj deklaraciji se osuđuje svaka namera da se zemlja proglasi genocidnom. Da se narod proglasi genocidnim. Genocid i zločin imaju svoje izvršioce i oni su krivi, majmunčino, glupava. Kad moram tako da ti kažem. Sravas bilo, šta ste se navrzi na bolesnog čoveka. Ja znam, ja sam čuo još od malena da neko kad laže raste mu nos, on rastu uši. Ja i oče mu, brate, se izbuljile. Što se tiče... Čekaš da se izbuljivate na Vulinu. Samo da još nešto kažem. Treba ga pitati, jeli, pošto je Vučić tvoj idol, sledbenik, faraon, šta god je, božanstvo, pa ko savjetuje Aleksandra Vučića? Ko su mu prvi savjetnici? Blair i Šreder. Ti koji su nas bombardovali. Tako li će, to nije čak ni licemerje. To je jedan užas od čoveka koji ovde 30 godina se javlja i to je ono što služi Aleksandru Vučiću. To ste malo pre rekli da kaže javno, pošto on to ne sme da kaže. Da kaže nešto. Ali samo nešto jednom da pozovem. Ima li neki pukovnik ili policajac da mu izvuče uši? Kućeš više da mu ih izvuče. Ne da ga ovaj postrojare, kako vas nije sramota, čutite bre. Njemu treba. Da čutite da vas volim postrojare. Njemu nabijanje ušiju, a ne izvlačenje ušiju. Čuto, ali pazi, da li je realno, znači, da li je uz obojicu, znači, kad se on ovako izlupeta, a izlupeta se, da li njemu Vučić dođe i pukne dva šamara? Nije, ne, kaže, bravo, odličan si bio. Sigurno mu to. Sigurno mu to. Za to da lupeta da je Srbija genocidna tvorevina. Zato što treba njegovim biračima. Kad je eventualna genocidna tvorevina, Republika Srpska, znači tako se priča, a nije ni ona. Ma nije bre, lepo piše Mare u tekstu deklaracije da Skupština Crne Gore osuđuje svaki pokušaj i nameru da se država proglasi genocidnom. Znate, da li ti misliš da će ovaj Vulin završiti svoju ministarsku konačnu karijeru sada... Tako što će postati premijer. Sada. Sad. Kad sa novom vladom. Ja mislim da se njemu smeši Kina, ambasadorska. Ne, rekao je da neće biti ambasador. U istoj toj emisiji je rekao, ne ide mi zemlje, ostajemo. Zabole me, samo nek se skloni, nek se miču više ga ne gleda. Ne, plaša se da ćeš gledati. Sve dok bude trajala duga, teška noć. Pa dobro, gledat ćemo ga, pa evo, ja se nadam da ćemo se negde sresti. Evo, u Skupštini. Srest ćemo se negde. Šta bi mu rekao kad bi ga vidio? Evo, ja ga pozivam ga da na bilo gde, na bilo koji TV duel. Vulina? Imaće sad skupštine, ljudi, imaće skupštine koje će imati
manjinu, kad je u pitanju SNS, imaće većinu sa nekakvim SPS-om, ali to više neće biti ista priča. Suočit će se sa realnošću. Možeš ti u naše ime tamo kada dođeš? No, ti ćeš da dođeš. Ma ne mogu ja da se obratim njemu tamo. Kako ne možeš? Nemam ja pravo da se obraćam. Gost nema pravo. Gost me da gleda, ne sme da govori tamo. Ne, u holu lepo sad čekao. U holu, nego ti kad izađeš pa tamo kad kritikuješ. Napravimo sa Čekušu. Da mu nešto kažeš u Markovo i moje ime. Ne, nas trojica ćemo mu napravimo sa Čekušu u hodniku. U hodniku. Nikakav problem, pa naravno. Mi kao novinari, on kao poslanik. Ja vas mogu dovedati. Saletimo ga i onda, brate, ali on bi bio ekstremno ljubazan. To bi bio problem. Da, da, ono bi, on bi rekao, to je sve zezanje, bre, da, ljudi, ja to... Aj, dođite ne, malo... Da, Vučić je kriv, bre, ne, dođite sa mnom na zezanje, na zezanje malo, da crtamo. Ne. E, odlično zezanje, pored ovog Vulinovog, je bilo i u posljednjoj ovo sezonskoj emisiji i izdanju čuvene nadaleko emisije Hit Shit. Gosti su bili sve ono pik do pika, Čale, Željko Mitrović i Nenad Čanak. I gospodin Željko Mitrović, vlasnik televizije Pink. I to u odelu. Je li dotle došlo? Šta se dobro večer, pa da. Malo se osjećam kao prase u Teheranu, pošto su mi ovi moji dali ovaj kostim za večeras. Kao mora se, pošto premijerka dolazi. Ali evo ja dočekam da se završim i da skinem ovo. Zbog gospodina ovo Čanka ne biste obukli. Pa, to nije ni palačinku stavio. Obuko je belu košulju da mu se slaže uz puder. Da, da, da. Ja mislim da je ljudima već muka kad vide te predstavnike političke opozicije uz njih, da pokušavaju da učare neki poen. Mislim da je to nekako i ljudima već. Mislim da će početi vjerojatno da ih proteruju sa tih svojih. A prava je priča kako je Željko Mitroviću, kad je kretao u grad, majka govorila kad je bio tinejdžer. Neću da vas prekidam, iako mimo teme, recite. Pazi, Željko, ti ne stave nešto u drogu. Opa! Ušta, u drogu. Pazi da ti ne stave nešto u drogu. Pazi da ti ne stave nešto u drogu. Opa! Šta je Željko Mitrović to rekao? Aj, ti si gledao, ti si izrekao ovo. Ne, ne, on je rekao da je to bila njegova reakcija kad su došli ovi kjerovi iz antiterorističke da onjuše ipak studio u slučaju neke terorističke prijeve. A da nisu dobili pogrešne kjerove, pa, ove da, za guru. Pa mislim, eto, kao on se tako izvlačio. Dobro, šalio se. Da, šalio se. Šalio se na sopstveni račun, pa svi znamo. Ona je rekla da će ovi da vas proteraju sljedeći put kad budete se pojavili na... I naprosto se tuga desi. Da. Šta bi će za mene biti? Šta treba komentariš? Pa evo i Šapić je rekao, ja to ne bi dozvolio, ja bi to rasterao. Pa ajde, šta čekate? Pa evo, sljedeći prvi put, a bit će toga, ja ih pozivam da odmah primene najbrutalniju silu, sve poštujući zakon, da pošalju... Ne smiju, bre, kukavići su to. One oklopnike i nek nas najbrutalnije rastore odande. Što ne smiju? Ne smiju, zato što znaju da bi... Pa ako ne smiju, da bi onda bio... Onda ne mnogo da tu da pričam se... A šta da radi Ana Brnabić drugu životu? Aj mi kaže, šta možemo da radi? Ana Brnabić ima svoj prostor životni, ima vilu. Ima dobar engleski. Jovankinu. Ima svoj život i privatni. Ali to ćemo se potruditi. Marko mi je zabranio da govorim o tome i na tu temu, ali... Zašto? Pa šta? Pa samo možeš pohvalno. Pa poima. Jel može Ana Brnabić za početak nam pokaže svoj račun za Infostan? To su te. Nema tu računa. To ti nije zaračuna. Država. Država plaća. Ima računa država za infostan, plaća troškove života svim onim osobama, da ne kažem licima jer to je odvrtno, svim onim osobama koji žive u nekretninama čije je vlasništvo Srbija. Zabranjena tema je da komentarišemo sada njenu ribu. Ili životnu sapotnicu. Pa to, to se ne, pa to, ja šutim, eto ću sam rekao ja. Ko sada bi komentarisali, tvoj ili moj? Brate, to se ne radi. Pa ne, to se ne radi. Kime zima, bre. To je, zato... Isto koji isto to vazi iza Vučića. Znači, brate, ako on voli, brate, da se zeza na neki neobičan način, ja ću prvi to da podržim. A to što nas maltretira i što mafijaši, to je problem, brate. Isto važi iza nju i njenog brata. Evo, nek pokaže, ako nema račune za struju, nek pokaže koliki su prihodi firma Seko, njenog brata. Pa to se troši, brate, na ono liku. Čime se bavi taj Seko? Čime hoćeš, brate? Čime nećeš. Nek pokaže to.
za početak. Koje su sve poslove dobili? Ja stvarno, od srca želim, Ani Brnabić... Svako od vas ima Dina karticu, molim vas. Ja od srca svima, Ani Brnabić, želim da ode na odmor. Ja moju Dina karticu sam polomio čim se dobio. Da, nisam mi ni aktivirao. Ne, ono moraš, brate, ona žena kaže, gledaj u nas kamere. Ne, ma kako mi ništa. I ja rekao, dobro, daj mi to. I krc. Ne, nisam. Ajde, beži, pa neću ja Dina karticu. To samo u Srbiji vaš bude premijer. Ali, ću to... Želim da ti od srca čestitam stvarno novu beogradsku vlast i da... gradskog menadžera. I evo šta je glavni posao novog gradskog menadžera. Sve to što će činiti Beograđanima ugodan život je moj posao. I naravno da budem na raspolaganju gradonačelniku za sve one zadatke koje mi on bude dao. Popadale vrane, kako? Izvrnule se na leđa. Te malo sramota što ti je ovaj čovjek gradski menadžer. Ti ipak živiš u Beogradu. Marko, ja ne živimo. Ja živim u Žarkovu. Pa dosta je ljude Žarkovu, to je deo Beograda. Dobro, evo, ja pozivam Čučka da dođe u Žarkovu, imam velike probleme, da im bude ugodnije, njegov posao da nam bude ugodnije. Ne znam šta to znači. Neko je rekao lepo, prvo kanalizacija, pa posle metro. Evo, za početak to, da odustanu od onog poliranja tamo na Makišu, kakav metro crni. To nećemo ne dozvolimo također. Tu se, odatle se snabdevamo vodom. Napre prvo kanalizaciju. Pa onda nek se bavimo... Misliš da je neko poput Čučka i Šapice sposoban da... Mi mora da izađemo iz Čučka, iz Šapića, iz... Kako da izađemo? Iz doktora Gangule, iz Brnabića. Mi moramo da se počnemo da izlazimo iz toga. Čuto! Ljudi, mi smo poludeli, bre. Čuto, mi se bavimo, bre, stalno tim ludacima. Ne, pustiti ludake, brate. Njima je Vesić ostavio manet sledeće za ovo kratko vreme da urade. I ova ekipa, ovakva, Šapić i ovaj, oni su idealni da to odrade. Oni se i dalje dokazuju svojim novim šefovima. Vesić se očigledno dovoljno dokazuje i prelazi na ministarsku funkciju. Brate, imamo ozbiljne probleme. To je rušenje Starog Savskog mosta. To će ovi ludaci... Da se ruše zbog Beograda na vodi. Imamo betoniranje Beljarice, koje je u najavi isto. To će isto ovi ludaci da rade. Imamo betoniranje parka 25. maja, pravljenja linijskog parka. To je već gotova stvar. Novak Đoković ili ne znam ko, mogu da se dižu, brate, zgrade do 6 pratova. Imamo novi generalni plan koji ćemo da sprečimo i to ti sve stoji. Sve tvi ludački projekti stoji tamo. Sve što su naumili. A znači šta ćemo radimo? Pa ima nas Beogradskoj skupštini. Dobro, bre, pusti gradsku skupštinu, on će na kraju da ruši tamo. Pa ne može da ruši, zato što nas ima. Evo, zato što ćete vi da dođete, evo, svi će da dođu, da to sprečava. Dođi ćemo, ne zaista doćemo. Ne, stvarno, bilo bi lepše samo Beograđani da dođu prvo. Čuto, ali šta ako krenu odjednom sve da ruše? Znači, krenu, kažu, 3-4 sati i odjednom sa tri strane krenu da... Mi odjednom sve sprečimo. Samo to su potrebni ljudi, znaš, a ne da kukaju kao posle što vas je tako malo. A ti koji su nezadovoljni malim brojem ljudi na nekim protestima su oni koji stalno sede kod kuće. Nego malo da pomirite dupe. I vi novinari, i vi svi ostali koji se ovde pojavljate na televiziji i da lepo sledeći put sprečimo. Nije na nas misli. Pa znam, ali ba to bez obrazom, brate. Ne, vi ste još poslednji potrebno. Znaš, sad smo mi, brate, u prvim redovim uvek bili. A ovi Čučković i ovo sve, to služi da bi se sad mi ovde zamajavali. Taj će sutra da ode s vlasti. Taj nije ni došao na vlast. On je tu da bude kratko. Isto i Šapić, ta ekipa peva Labuda u pesmu, još nije ni došla na vlast. Od toga nema ništa. Ništa, dobro. Od toga nema ništa. Ali, od jedne... E, znaš šta je najveći problem? Opozicije. I ovog sad stanja u kome se mi nalazimo. Što mi lepo nismo uradili ono što je bila naša obaveza na izbornu noć, da samo saopštili preliminarne rezultate na izborima, a oni kažu da su u Beogradu oni pukli, a da su u Republičkom parlamentu 80 poslanika imaju manje. I onda bi se druga pesma pevala. A ne, onda su čutali, ja govorim sad i u svoje ime, jer mi nismo imali... A što ste čutali? Ali mi nismo imali rezultate. Kako niste imali? Zato što imali, nemamo tu infrastrukturu. Ne, ali to je malo tu u Beogradu. Mi nismo imali za celu Srbiju, nismo velika opozicija. Pa za Beograd bare. Čuto, ti ja smo se čuli, bre, tu noć. Okej, okej, evo ja prihvatam. I to je to, možemo da se složimo, evo, svi smo krivi.
Da je opozicija izašla i rekla kako stoje stvari. Pobedili smo u Beogradu. Pa ti bi na ulici isto veče zbog krađe imao 20.000 ljudi. Naravno. A mi to nismo uradili. Pa ko je pričao to? Pazi, onda ja odem kod Đilasa, kod Jeremića, kod njih. Jebate, ja da se za njima čuveče to, isto veče. Samo mi smo bili sutradan kod njega. Tad sam prvi put njih video. Prvi put. Jer su do toga pričali mnogi od njih da radim za Vučića. I rekao, ajmo na ulicu. I mi izađemo na ulicu. Jedini kasno je bilo, brate. Pa nije to sutradan bilo. Kasno je bilo. Išli ste ispred Rika. Ne, to je sutradan bilo. Sutradan drugi dan. Znam, ali kasno kad je. Kad trebalo je onu noć. Aj sad da pusti, neću pričamo njima, bre, uopšte. Opet pričamo, ajte mi se presaberemo da ima šta mi radimo dalje. Ima nas, bre, u Skupštini. I u Gradskoj, i u Velikoj. Ima nas. Ima. Mi samo treba sednemo da se govorimo šta radimo najbolje, kakav je plan. Kaži mi, je moguće da napravite neki dogovor o saradnji u Skupštini za te bitne i važne stvari sa Zavetnicom, Dverima, POKS-om, jednim POKS-om, drugim, novim DSS-om? U pitanju ekologije, ovo što, o čemu sad mi sad ovde pričamo zajedno, ja tu ne vidim nikakve razlike. Dobro. Ali treba da ih vidim i na terenu. Znači, jedno je pričati i zalagati se formalno, verbalno. Nek dođe Milica, nek dođe Boško, nek dođu gore. Kogod. Imaju gde da dođu, ne treba da im govorim gde će da dođu. Njih nigde nije bilo. I zapravo, ali opet mi je, ne volim da prozivam ljude, sam govorim šta su činjenice. Ajde da se jednom imamo šta mi radimo. Ako stvarno postoji namera da se ovde menja. Ako ne postoji, ako neko želi da preleti, to ćemo vrlo brzo da vidimo. Kogod da je, to ćemo imati vrlo brzo prilike da vidimo, jer se ovde odmah sad već optužuju jedni drugi da su izdajnici. Jasne. I to se tako lako poteže, ta reč ovde. Ajde da vidimo prvo kako će to funkcioniše kad uđemo unutra. Ja, što se mene tiče, ja vam obećam jedan cirkus. Cirkus, dobro. Evo još jedan cirkus, a pre toga da te pitam, po tebi, ko je najveća jugoslovenska zvezda? Jugoslovenska? Da. Ikada? Da. Živa? Živa, mrtva. Koja god? Zdravko. Zdravko, drugi? Pa mislim, ja nije po meni, nego je to tako. Drugi? A ženska? Druga? Ženska? Da. Ženska zvezda. Ujevate. Jugoslovenska? Milena Dravić. Dobro, treća? Okay, dobro, ajde, pusti ga, brate. Treća šta? Zvezda? Muška, Zdravko, ženska, dobro, Milena Dravić. Treba još. Nemoj da mučiti. Dobro, ajde. Pusti sad da vidi. Malo si pogodio. Pusti ga da vidi. Pogodio. Pusti ga da vidi. Evo, u najavi imamo četvrtu. Najveću jugoslovensku. Ajde, da gledamo. Ja mislim, i to govori rezultati istraživanja i gledanosti i praćenosti, da posle Lepe Brene, Zdravka Čolića i Cece Ražnatović, četvrta jugoslovenska zvezda je Jovana Jeremić. Znači, po prvi put nije pala u ruke ta titula pevačici. Pala je novinarki, i to sam ja. Ja za sebe uvek volim da kažem da imam slavu kao da sam najpoznatija pevačica, a ne novinarka, i takva je meni karma. I ja sad javno mogu da izjavim ono što sam i rekla ranije, ali ovo sada zvanično mogu da kažem, samo me gledajte i vidjet ćete da će biti i broj jedan TV lice u svetu. Ova devojka je to što jeste. I ja negde imam duboko poštovanje prema njoj, jer ona apsolutno nema trunke foliranja u njoj. Ona je samo zaljubljena do beskonačnosti u sebe i ona pokazuje to svakim svojim pojavljivanjem. Ona, kad vodi emisiju, kad je neko u gostima, ona gleda u kameru. Ona se valja po podu. Ona beskrajno devojka uživa u sebi samoj i logično je da to misli, to što misli, to i govori. Za razliku od mnogih koji vam to neće reći, ona se ponaša onako kako se osjeća i to ne krije. I svaka čast Jovani Jeremiću. Čuto, hvala ti puno što si bio naš gost ponovo. Srećno sa strankom. Tako i sa strankom. I očekujemo poziv. Očekujemo poziv za parlament. Da, vidimo se. Da idemo. Ako ništa drugo, barem da probamo taj restoran tamo. Bio sam tamo ja kad sam bio novinar mladi. Eto viš. Izveštavao, bila dobra klopa. Ti si sad mlad. Sad sam mlad isto. Dakle, dragi gledalci, bilo je ovo 217. izdanje podcasta Dobar loš zao. Vidimo se, još tri epizode ima do kraja ove sezone. Vidimo se sledeće srede ponovo u isto vreme, 8 sati na portalu nova.rs. A za kraj, ipak neko kome kraja nema. Jeste. Svi smo malo pali u neki bedak, jer Goran Vesić više nije čelni čovek Beograda. Kao što smo nekada
neki od nas pričali da ćemo Tomu Nikolića praviti od blata, tako nam po svoj prilici... Počeli smo skupljamo blato. Da, počeli smo skupljamo... Sedam davna, Vesić. Da, držimo 400-dnevni parastos. Jel? Ali ne brinite ništa, Goran Vesić je postao najpraćeniji, ako može tako da se kaže, naš političar na TikToku, a mi, ne brinite ništa, izvući ćemo se. Živi bili za 7 dana. Pobeda napušavam odreda, sva fake goveda šo veličaju lovu. Koja je prokleta, klinci što se lože na prijape bolida. Koji u isto vreme ne moš hoda i da priča sistem vrednosti ništa. Kao i u vidla pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju ko je veći dio.